Da se predstavim, ja sam Dragan Petrović, viši naučni saradnik Instituta za međunarodnu politiku i privredu Beograda. Bio sam jedan od osnivača Nikad granica, koja je nešto pokušao u ovom pravcu i održava, kao što znate, neke manifestacije. Međutim, postavlja se pitanje, i to provejava kod vas ovde, šta dalje raditi. To je ključno pitanje. Znate šta, mislim da, nažalost, se nalazimo u jednoj situaciji gde isključivo moramo gledati, dakle, međunarodna situacija, pošto se time bavimo u dve rečenice, tako da nama daje mnogo veće mogućnosti nego pre 20 godina. Dakle, menja se svetski poredak ka multipolarnom. Od velike svetske ekonomske krize faktički imamo više paralelnih velikih svetskih sila. Nama su najmanje naklonjeni po svim pitanjima Anglo-Amerikanci i delimično Nemci. Naša je sreća, odnosno potencijal koji nije dovoljno iskorišćen, da te sile bitno opadaju, a da one sile koje su nam posebno naklonjene, pre svega Rusija i Kina, koje su stalne članice Saveta bezbednosti, a i druge zemlje, BRIK-a i tako dalje, one jačaju. Otuda je začuđujuće da od 2008. godine poslednje dve vlade, kada se ubrzanije menja odnos snaga u svetu, upravo idu, da se tako izrazim, na rudu i popuštaju pritiscima upravo te Amerike koja vuče konce. Što se tiče vladajućih stranaka, naša situacija je poražavajuća, jer upravo anglosaksonske sile i delimično Nemačka, dakle oni koji stoje najviše na našoj destrukciji i po pitanju Kosova i Metohije i svih drugih pitanja, dakle pitanje srpsko u Crnoj Gori, položaj Republike Srpske i tako dalje. Dakle, oni imaju presudan uticaj na čelnike naše države i to je poražavajuća situacija. Ja bih hteo samo da kažem u jednoj rečenici, Srpska napredna stranka, koja je možda najmasovnija stranka u ovom trenutku u zemlji, liči na piramidu. Biračko telo i članstvo je apsolutno patriotsko i geopolitički orijentisano, hoću. Dakle, potencijal postoji međunarodno. I tu je upravo gospodin koji je rekao da se trebamo obratiti direktno onim silama koje imaju više razumevanja za naše interese. Dakle, međunarodna situacija nije poražavajuća za nas. Ono što je poražavajuće je aktuelni režim i ljudi koji u vrhu piramide, dakle, kako se piramida dole širi, sve su više ljudi pošteniji, patriote i spremniji za konstruktivna rešenja. Sam vrh je problematičan. Međutim, oni drže medije uz pomoć okupacionog aparata. A okupacioni aparat u Srbiji se mogu nazvati mediji, uticaj stranaca i deo vrha režima koji je potkupljen ili ucenjen. Prema tome, u takvoj situaciji izlaz je stvoriti opoziciju. U ovom trenutku opozicije prema ovakvim kapitulanskim rešenjima od političkih stranaka su Demokratska stranka Srbije, Srpska radikalna stranka i Dveri i mnoštvo malih patriotskih organizacija, pokreta i grupacija. Dakle, izlaz bi bio u tome da se pokuša objediniti i to je ono što nedostaje. Svi ti, većina građana Srbije koji su raštrkani, nepovezani i suočeni sa jednom vrlo dobro organizovanom oligarhijom i okupacionim aparatom koji vlada ovom zemljom. Dakle, mi moramo da probijemo tu membranu. Njih nema mnogo. U samoj Srpskoj naprednoj stranci i Socijalističkoj partiji Srbije ogromna većina građana, odnosno članova, su uz nas. Poslani gosti nisu ja sam ipak mislim, nemojte se misliti da sam rekao neke važne stvari u 3 minuta. Reći u ZEP, ostave 30 sekundi sledeće. Mora se organizovati pokret koji bi išao na upravo ove principe očuvanje ustavnog poretka Srbije. I nisu džabe govorili pravnici. To je moćan adut, ustavo-braniteljski. Ako kažete da se gazi ustav, i taj pokret može sebi tražiti legitimnost u dve stvari. Prvu stvar da je ustavo-braniteljski i drugu stvar da zastupa volju većine građana Srbije. Dakle, treba delovati, treba se organizovati, treba ukrupnjavati postojeće pokrete. Zahvaljujem se.